Milica, moj gost danas. Dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Hvala vama što ste došli, jako mi se ovo dopalo i odmah sam vas terala da mi čitate svoju poeziju, s obzirom na to da vrlo intrigantno zvuči i zaista je skroz u pravu. Pre toga sam pitala da li ste sigurni. Apsolutno, da, ja jesam hrabri, apsolutno. Tako i treba da bude. Jeste, mi se dopalo. Milice, prva zbirka pesama, jel da? Prva. Pisano 40 godina, to je za prvih 40. Već me pitaju kad će druga, ja kažem čekaj čoveče, ovo je za prvih 40. Pa dobro, kažete mi malo pre, inače, pišete scenarija, pišete drame, proze slabija, rekli ste mi prozu nekako između, mada ja nekako ne prozu, poeziju ne mislim da se poezija piše između, nije to lako. Pa nije, ništa nije lako kada je pisanje u pitanju, ali ja prevashodno želim da budem dramski pisac i scenarista, ali u tim nekim svojim razmišljanjima, odnosno razvijanjem građe o nekom dramskom tekstu ili o nekom scenariju, na momente me uhvati ta poezija i onda ne puštate. To možeš ti da radiš šta god si planirao, ona je tu, pritisnete i dok to ne napišeš, nema mrdanja. Dobro, a kako uhvati? Šta dođe? Dođe kao ideja. Dođe ideja, dobro, ali kako se pretoči u pesmu, u poeziju? Dođe zapravo kao misao i ja sam možda bolje, bar tako kažu, najbolje pesme napisala na svojim pauzama za vreme mog radnog vremena. Onda to dođe kao neka misao, naravno, to se posle dorađuje, malo se pogleda, vidi šta sam ja uopšte rekla tada. Ali eto, uglavnom u tom periodu. Zato se i zove Hleb i cigare, jer na tim puš pauzama je u stvari proizašle su sve one. Eto, ima neka vajda cigareta, nije baš da ništa nije... Dobro, naslov ima i više razloga. Što se tiče cigareta, tu su kao drugi razlog ovi nazovi pobornici, nazovi još više zdravog načina života, koje ja apsolutno sve idem u kontru. Tako da ništa mi ne fali, zamislite. Tako da, eto, ostavite vi meni, živite vi savršeno zdrave živote, a vi meni ostavite hleba i cigara, eto. To je razlog drugi. Da, pa dobro, i Duško Radović ima nešto slično, ali ajde da ga ne citiram. Ja sada ovde. Dobro, 40 godina. 42. 42, kako je nastajala ova zbirka i sad to verovatno po fiokama negde, zapiše se, završi u fioci, pa se zapiše i odakle ideja da se sve to pretoči u zbirku? Ja sam sakupila dovoljan broj pesama za zbirku i eto, ponudila sam, bili su konkursi, ponudila sam Neos izdavaštvu, oni su me pozvali, odštampali i hvala im na tome. Dobro, lepo. I kako sada kada to 40 godina se onako sakuplja u fioci, odjedanput, kako je osjećaj? Pa nije to, sva ta poezija, ona je dugo pisana, ali ne po fiokama. Nije to bilo, svih tih pesama nije bilo po fiokama napisano, nego su one bile sve u meni. I onda su one toliko dugo čekale da se iskaže sve to što se godinama, decenijama ćutalo ili prećutkivalo. I onda kada je to odjeknula kao kakva bomba, to onda izgleda ovako. Dobro, pa šta, u cugu nastala, jel? U cugu su pisane ili ne? Maltene da, ali je dugo sam ja vodila i te unutrašnje monologe i dijaloge i gledala da sve to što sam htela da godinama kažem, a nisam, da stavim konačno na papir i eto. Aha, dobro. I sad kakve su pesme? Ljubavne nisu? Jesu. A jesu? Jesu, zato što ne pišem ja eksplicitnu ljubavnu poeziju, neku liriku sada eksplicitnu, ne bavim se time, ali tu je uvek ljubav, prvenstveno prema Bogu, prema čoveku. I koliko god one delovale ovako kritički, one su zapravo iz ljubavi prema čoveku, prema čovečanstvu i na poslednjem mestu, naravno, ukoliko smo
uspeli da shvatimo da nismo jedini na svetu, onda je tu i ljubav prema sebi. Pa da, pa ja nekako kritika i dolazi iz ljubavi, kada Jeste. sam ravnodušan, ono što bi i kritikovao bilo koga ili bilo Upravo šta, ali tako. nekako mi se čini da jeste Upravo tako, ali kritika odraz ljubavi. te sve parole, pusti drugi da budu u pravu, ti budi srećen, koje su apsolutno netačne. Tako je. I svako ima pravo da radi ono što želi, su apsolutno netačne. Imam i na osnovu toga da kažem nešto. Meni treba da izađe i druga knjiga, ja se nadam vrlo uskoro, isto u izdanju Neos izdavaštva. To je Bojanka za odrasle, koja zapravo predstavlja, sam uzimale sve te najgore citate, sve vrste koje možete da nađete po društvenim mrežama. Tako, jel da? Da, koje možete da nađete po društvenim mrežama. I ja sam napravila ilustraciju koja je u potpunoj suprotnosti sa tekstom, koja zapravo daje, u sklopu sa tim rečenicama, daje zapravo jedan potpuni apsurd društva u kome živimo. Dobro. Malo pre me pitate, ja kažem, hajde neku da. Aha, hoćete eksplicitno ili nećete eksplicitno? Tako da ovdje ima i eksplicitnih i oni koje nisu baš toliko, ali tako? Da. Dobro. Što su vam rekli na te eksplicitne? Kako nastaju te eksplicitne? Pa eto, mene su baš pitali na prethodnoj promociji koja je bila u Beogradu, otkud psovka. Dobro. Pa psovka je upravo iz tog grčevite potrebe da se nešto ne kaže, a mora da se kaže. I onda je tu zapravo psovka kada ni jedna druga reč ne može da je zameni. Baš oslikava, ono, ja nemam ništa protiv psovke. Ja nekako mislim da su i lekovite. Vrlo često su lekovite. One su upravo iz tog razloga tu. Aha. Da, jer kada vi pročitate tu reč na tom mestu, ona je tu i ne može drugačije da se kaže. Samo tu i nikako drugačije. Hoćemo da čujemo jednu? Pa može. Ajde. Evo ja bih pročitala ovu Noru. Dobro, ja sam pronašla sebe, jel da? Pronašli smo mene u jednoj. Ali to ću možda posle ja da pročitam, ali smem ja da čitam? Naravno. Boško Slajđić, koji mi je napisao fenomenalnu recenziju. To je ovo što sam ja sad čitala, tako? Da, rekao je da je to žensko pismo, iako možda i on ne zna šta je žensko pismo, ni ja ne znam šta je žensko pismo, niko ne zna šta je žensko pismo, ali zapravo najviše pričam o toj ženi u savremenom svetu, odnosno uopšte u društvu u kome je jedna žena, na primjer, ne može da se razvije, ona je primorana da živi u sredini koja je ili ne razume, ili ne shvata, ili joj ne dozvoljava da živi, eto, svoj, na primjer, pun kapacitet. Pa eto... I ovo je kao bunt svih žena koje su tako nastala. Da, dobro. Pa eto, jedna pesma, baš iz te... Pošto imam 4 poglavlja u zbirci, pa eto. Nora. Ja sam Nora i stanujem u kućici za lutke, na kraju uske, neasfaltirane ulice. Toliko uske da posvađa svaki put komšije kada se mimo ilazi. Ja sam neprijatelj naroda i imam terasu, sa koje ne lete kamenice na put, kojim zalutali putnici nezgrapnog hoda gnjecaju u blatu do kolena. Sa nje se pruža pogled sve do kraja ulice, kojom ne prođeš, a da ostaneš čist. Kao čipkane, uštirkane zavese na prozorima koje pomeraju kućni duhovi. Ja sam Nora i nemam čipkane zavese. Gledam direktno u oči, nebo i mrak koji jede reči iz utroba žena što ćute, grabljivcima međa za opšte dobro. Za sve je kriva ona, tako kažu, a mesta za proširenje više nema. Zauzela su ih bašte paradajza i improvizovana strašila od rita. Koliko ima vas u Nori? Koliko vas ima u Nori? Nadam se što manje. Dobro.
Aha, i korice su jako interesantne. Korice sam dizajnirala ja. Dobro, bravo. Sa dizajnerkom koja radi za Neos izdavaštvo. To je bio moj predlog. Zapravo je recept jer smo mnogo bolesni i kao društvo i od društva. Dakle, poezija je tu kao lek jer stvarno jedino što može da izleči je umetnost. Bilo, ne samo, ne mislim napisanu reč. Ali knjiga nekako najviše. Čini mi se da knjiga nekako Pa dobro, tu je i muzika, tu je i film, i sve. Knjiga i slikarstvo. Što se mene tiče, prvenstveno muzika i knjiga, jer nekako najviše i razumem 4 poglavlja. Zašto 4 poglavlja? Kako su nastala ta 4? Iz šupljeg u prazno, ništa lično, hleba i cigara i sve će to narod poblatiti. To su 4 poglavlja zato što sam ja tematski odvajala pesme. One koje su, na primjer, društveno korisne. One su pod sve će to narod poblatiti. I ništa lično, samo bezlično je uglavnom ta ljubavna poezija. I tako. Ima razloga zašto su 4 poglavlja i zašto sam ja to birala da svaka pesma pripadne jednom od tih. Baš tom poglavlju. Dobro, neću da pitam, verovatno nešto lično, jel da? Slobodno. Dobro. Pa mislim, iz moje poezije se ja vidim kao jedan potpuno prazan, onaj providan papir, tako da ja uopšte ne bežim od ogoljenosti i smatram da uopšte, evo sad skoro pričam kao, pošto imamo, nazovi ove pobornike, NLP Life Coach, pa sad svi ne znamo, niko ne zna da živi, nego moramo preko Life Coacheva da se savjetujemo. I onda, naravno, ima tu nečega i što je dobro, mislim, ima i onih koji su dobri u tome, ali sada govorim generalno. Svi su nekako propagiraju na to zatvaranje. Kao ti si zatvoren, ti moraš da se paziš da neko ne naiđe s leva, da neko ne naiđe s desna, da neko ne naiđe s preda. I onda ti zapravo taj grč u kome si uopšte ne živiš, čoveče. Jeste, samo se plašiš. A ne shvataju da iako ne razmišljaš o tome, iako razmišljaš tebi isto. Mislim, ljudi će svakako da gledaju da te... Pa će se desiti. I da te prevare, i da te povrede, ali nekako je ovako mnogo lakše. Jeste, to je slično kao ono sa cigaretama, ili da? Otprilike. Otprilike je to. Tako, što su kazali na promociji? U Beogradu je bila promocija? Jeste. Ovo je druga u Nišu? Ovo je prva u Nišu. Ne, ali druga inače? Druga zvanično moja promocija. Ja sam imala jedno predstavljanje knjige u okviru Jefimijinih vezilja u biblioteci. I imala sam jedno u biblioteci Filip Višnjić. To je bila promocija zajedno sa mojom koleginicom Majdom Zurapi. Ali ovo je druga zvanično moja promocija. Rekao, ajde kao prvo da uradimo u Beogradu, pošto je Neos naravno iz Beograda i onda odmah naravno da dođemo ovde u moj rodni Niš. Takav je red. Sad već je vrema, s obzirom na to da je... Nije. Boga mi jeste. Jeste, pa ja znam to nekako... Ovde se otprilike svi znamo i onda je... Nešto se znamo. Nego što je odgovornost veća, jel? Nego je veća odgovornost. Veća odgovornost. Dobro, da pročitam ja ovu gde sam se ja pronašla. Slobodno. Kopači se zove. Sumnjaj, slušaj, kopaj. Rovari po sebi. Neka se tvoj leš oskrnavi, u froncle pretvori, u prah. Nek nestane sa lica zemlje kao da nikada nije postojao. Ako je sila koju nosiš u sebi toliko jaka, ako glasovi toliko vrište jače od svega što želiš čuti od drugih, tek tada se usudi da konačno poveruješ u sebe. Jer to je jasnoće koja uspeva da ispliva upreko svemu, makar dok kopaš po sebi, od tebe ništa ne ostane. Lepa je, fantastična, meni žao što ne težem sad ja sve ovo da isprotalaškam, ali mi se
jako dopalo. Dobro, Milice, kad se predstavljate, šta kažete? Ja sam pesnikinja, ja sam dramski pisac, ja sam scenaristkinja. Šta ste? Prevodila za znakovni jezik. Prevodilac za znakovni jezik, dobro. Žena domaćica, svašta. Ali u suštini, da bi došao do produkta nekog, moraš da se fokusiraš. Moraš da te sve ličnosti koje ili vrline ili umeće ostaviš po strani i da se fokusiraš na jedno. Ja zato, na primjer, najviše volim te drame i scenarija, zato što oni podrazumevaju posebnu koncentraciju i onda nema tebi, to je, ustaneš u 8, pišeš do 2, Jel da, kao radno vrijeme, kao činovnik, odeš u... I tako svaki dan. I to tako. Zato je meni i najveći izazov to, da pišem svaki dan, jedno isto svaki dan. S druge strane, da bi pisala drame, ja ne smem da živim drame. Znači, moj život mora da bude apsolutno dosadan, jednoličan, da se ništa ne Ja dešava. sam mislila da je baš obrat. Ne, pa mi... Drama u životu, drama na papir. Ne. Nije, jel? Ne. Ja se tako trudim da ne bude. Ponekad i jeste, ali se trudim da ne bude. Pa ja nekako mislim, ipak mislim da je najteže pisati poeziju. Ipak mislim. Jeste. Ali ne mora da znači. To je možda što ja nisam talentovana, pa mi da meni nekako teško. Ali mislim da jeste najteže se izraziti u ovako kratkoj formi. Da, zato što ti sa što kraće trebaš da kažeš što više, odnosno da kažeš bar nešto. Jer lepe reči same po sebi ništa ne znače. Ništa ne znači ako nema emocije, ako nema... Tako je. Bar meni ne. E sad, ja ne umem da pišem tu, ajde da kažem neku, nazovimo je autističnu poeziju koja sadrži sve te neke reči koje idu, koje teku, Da se rimuje, da to bude stih koje lebde, koje... Dobro. A ništa ne znači. Uvek gledam da čak i kroz poeziju stvorim neku sliku, jer sam i kroz scenarija uvek se fokusiram na to vizualno, da prenesem tu atmosferu, da prenesem tu sliku. I eto. Kad će sledeća knjiga? Do kraja godine bi trebala da izađe Ova koja smo pričali. Bojanka za odrasle. Aha. A što se tiče poezije, evo ja sad pišem, na primjer, scenario za dugometražni igrani film. To je moj drugi scenario. A što se tiče poezije, kada ona bude spremna za to. Onda to mi se jako dopada. Dobro, kako piše se scenariju, što se radi sa scenarijom kada bude napisan? Ništa. Možeš da ga uraviš i da ga okačiš tako na zidu. Dobro, pa se nekom šalje ili se nekom, da. Šalje se, da, ali to je i suviše, mora da se podudare milijardu kockica i da džabe ti je scenario dobar ako, na primjer, finansijski deo, odnosno producentski deo nije napravljen. Ja sam ubeđena da će sada da se sklope sve kockice i da ćemo sledeći put kad dođete ovde kod mene pričati o scenariju. I da kažemo, aha, evo sada po Milicinom scenariju se radi film. A zaista jesam ubeđena. Dobro. 11. to je sreda, je li tako? Sreda, 11. jun, u 19 časova, mala sala Niškog kulturnog centra. Dolaze mi Boško Suvajčić i bit će naš niški Velibor Petković. On je moderator i baš se radujem što je on, mogu da vam kažem, zato što, eto, malo smo imali prilike da popričamo na prethodnoj promociji Zvonka Karanovića. Pa eto, tu smo se i upoznali i baš se radujem što će da on vodi to sve. Dobro, svi su dobrodošli. Dobrodošli ste svi. Eto, dobrodošli ste svi i spremam jedan mali performans na osnovu naslova. Aha, dobro, to je zanimljivo. Hvala mnogo. Hvala što vam. ste danas bili moj gost. Sad ću na ti, što si danas bila moja gošća. Zaista ti mnogo uspeha želim i jedva čekam da pročitam negde scenarista
Milica Stojanović, a poezija kad dođe i evo ovako ispadne jedna lepa zbirka pesama koja se meni jako dopala, od naslova preko korica pa i do onoga što je unutra. Želim ti uspešnu promociju pre svega sada u sredu, a onda i sve ovo ostalo. Hvala najlepše. Hvala. Dođite, ukoliko ste u mogućnosti. Hvala. Milica Stojanović, moja prva gošća danas bila, muzika, reklame, pa se vraćam.